Pa u suštini ja sam prezadovoljan, bilo je dosta i pehova i problema na samoj stazi. U suštini najbitnije da je Rudi se vratio na treće mjesto i da se tu učvrstio. Ja sam prezadovoljan sa onim što je se desilo ovaj vikend, pogotovo u drugoj trci gdje smo imali jednu veoma kritičnu situaciju, tačnije Rudi je izletao na jednom delu staze, malo je zakačio bankinu, ali uz dosta sreće uspeli smo da se vratimo na stazu i da osvoji drugo mjesto u svojoj klasi, tačnije treći u diviziji. Ok, odavde se selimo za Poznan, gdje treba da napravimo sličnu stvar ovoj, znači najbitnije je da dođemo do cilja i da to treće mjesto osiguramo do kraja. U suštini ja sam tu na čelu moje ekipe, momci koji rade posao cele godine besprekorno, mi dobro funkcionišemo, svi se jako dobro razumemo, a kao što si rekla, ja sam došao prvenstveno zbog Rudija, njemu da pomognemo i da napravimo nešto dobro za naš tim. Sada smo prvi, drugi i treći u plasmanu. Mnogo bi lepo bilo da tako ostane i posle Poljske i da imamo stvarno jedan veliki razlog da slavimo na kraju sezone. Sezona je bila odlična što se mene lično tiče, što se vidi iz priloženog. Samo sam imao jedno drugo mjesto, u stvari tačnije četvrto. Na svim ostalim trkama sam bio najbolje, pobeđivao sam, znači imajući u vidu da sam promenio automobil, da učestvujem s novim automobilom, dosta ta adaptacija je išla dobro i brzo sam se adaptirao na novi automobil. Bilo je stvarno dosta posla, jer nas trojica smo u ekipi, maltene sve ide preko moje glave, treba sve izorganizovati, prilagoditi svaki automobil pojedinačno svakom vozaču. Ali ništa nije teško kada na kraju imate rezultat i ceo rad urodi plodom, znači ne smijem se žaliti, želeo bi da ovako nastavimo i u budućnosti i da budemo svi zadovoljni na kraju.